Kod nas se šargarepa seje na otvorenom od marta meseca. Primijenili smo neke nove metode kod uzgoja šargarepe i sada očekujemo znatno povećanje prinosa. Trudimo se da ovo izuzetno zdravo povrće uzgajamo bez upotrebe hemijskih zaštitnih sredstava i veštačkih đubriva. Pogledajte kako mi to radimo i ostavite vaš komentar. U pogledu zemljišta, šargarepa zahteva dobro pripremljeno, rastresito i plodno tlo. Napravit ćemo plodno tlo koje odgovara šargarepi. Na već pripremljeno zemljište dodajemo nekoliko sastojaka. Dodajemo pesak. To je sastojak koji sasvim odgovara šargarepi za napredovanje. Pokazalo se da su peskovita zemljišta najbolji izbor za uzgoj šargarepe. Zemlju zatim posipamo pepelom od drveta. Uloga pepela je višestruka. Smanjuje kiselost zemljišta. Pepeo drveta je đubrivo i dezinfekciono sredstvo. Nadamo se da će prisustvo pepela u zemlji odvratiti nasrtaje štetočina na šargarepu. Da bi još više poboljšali kvalitet zemlje, dodajemo supstrat za povrće i cveće. Kod nas na placu je bila gomila usitnjene zemlje od krtica. I to smo dodali. Zatim smo sve dobro izmešali i dobili plodnu mešavinu koja je idealna za šargarepu. Kao što možete primijetiti, zemlja je malo izdignuta na tom mestu, pa ćemo praviti izdignutu gredicu. Imali smo staru paletu koju smo obradili i prilagodili našim potrebama. Vidite da paleta odozgo ima daske koje za nas imaju ulogu da spreče razvoj korova. Kao neka vrsta malča. U prostoru između dasaka na paleti ćemo posejati šargarepu. Nabacujemo paletu preko zemlje i popunjavamo sve šupljine na paleti sa zemljom. Kao što možete da vidite, dobili smo izdignutu gredicu od palete. Između dasaka na paleti su redovi u koje ćemo sada da posejemo šargarepu. Seme se stavlja na dubinu od oko 1 do 2 cm. Šargarepa ima jako sitno seme, tako da je najveći problem kako da ga ravnomerno rasporedimo na odgovarajuće rastojanje.
To iziskuje dosta napora da se setva obavi kako treba. Zato mnogi baštovani prave trake semena od toalet papira. Na navlažen toalet papir se postavlja seme na odgovarajuću udaljenost. Ovaj posao se može obaviti kod kuće, tako da kada smo na terenu samo jednostavno položimo trake semena u redove. Ako vam sve ovo izgleda suviše komplikovano, znajte da trake semena možete kupiti tamo gdje se prodaje seme ili naručiti online. Ako vam i ovo deluje previše komplikovano, jednostavno rukom posejte seme, ali obavezno pazite da bude na propisnoj udaljenosti. Kada je seme u zemlji, prekrivamo redove sa supstratom. Na kraju ćemo malo da navlažimo odozgo, tako da seme što pre nikne. Seme može da klija već na temperaturi 3 do 5 stepeni Celzijusa. Dobro podnosi niske temperature. Naša šargarepa će brže napredovati, jer zbog ovakvog načina uzgoja neće rasti korov oko nje, koji inače crpi hranjive materije iz zemlje. To će nam i uštediti vreme, jer se nećemo morati baviti sa korovom. Treba imati na umu da je šargarepa osjetljiva na visoke temperature i nedostatak vode. To znači da će za dobar prinos biti potrebno zalivanje. Za nekih 70 dana očekujemo da bude formiranih šargarepa koje mogu da se vade iz zemlje. Ali vreme za vađenje se može prolongirati, tako da tek za 120 dana od setve vadimo krupne šargarepe. Kliknite like, prijavite se na naš kanal, a zatim kliknite zvonce i odaberite sve kako biste bili obavešteni o novim zanimljivim sadržajima.